Nećemo ni da vidimo, bukvalno. Vidjet ćemo, blag. Ljudi, samo vam se zahvalim, hvala. Hvala vam od srca. Ne moramo ni da ga dostignemo. A kako ono? A, Ja. 34.000. Strašno. brate. Ovo ti je bukvalno ono, pravi se suspenzija, ono, 70. gradi se ono i čeka se. Ljudi, hvala vam što ste ovolika broju! Milioni, 130.000! Bravo. I još. Čale. Bravo. Daš Čali, daš malo. Tek mu srce. Ej, kuka, treba pijemo vino, bre. Ste normalni? Bravo. Da smo živi i zdravi svi. Bravo. Ajde, bre, sad ću da umrem. Sad ću da umrem. To je to. Ej, mi se grlimo stomaci nam se.